Ovo je Mara. Ona je penzionerka. Iako svakoga dana sedi pored frižidera, ne može da ostane hladna na ono što se dešava njoj i hiljadama drugih koji su u sličnoj situaciji. Sigurno u ovim godinama ne bi to radila da ne moram. Moram. Penzioner sam i radim. Ovo je sladoled u cijeloj Srbiji prodaju samo penzioneri. Drugi neće, mladi to neće ni da radi. Plate i penzije su smanjene. Neki ekonomisti tvrde da je bilo bolje da je smanjena siva ekonomija. Ako bi se smanjila siva ekonomija i to na evropski prosek 12 do 15%, onda bi najmanje 2,5 milijarde dodatnih evra poreza i doprinosa bi se slilo u kasu i uopšte ne bi imalo potrebe da se vrše uštede na penzijama, recimo. A kad kažemo uštede, godinu dana se lome koplja šta sve treba da se smanji da bi se uštedelo 400-500 miliona evra, a u sivoj zoni, kao što vidite, izgubi se 3 milijarde evra. Znači, ovo je totalno zanemarljiva ušteda u odnosu na potencijal bolje naplate. Davno su bili na časovima matematike, pa im nije lako da izračunaju kako da prežive. Imam iz oba dva dela 22.000. Znači 11 u jednoj, 11 u drugoj. Ali šta je svima, to i meni. Šta da radim? Da ne radite ovako nešto još sa strane? Pa ne bih mogla. Moja penzija nema dovoljno za komunalije. A komunalije uredno plaćamo. Nema dovoljno samo za komunalije? Pa nema, pa otkud? Nema za komunalije. 22.000, tam ne može pokriti komunalije. Telefon, struju, vodu, držne, sve to. A mesec je dugačak, šta da jedem mesec dana? Država je odigrala svoje. Neki od kojih se očekivalo da se uključe u igru gledali su sa strane. Ko je sledeći na potezu? Ili je ovo mat? Uštede od 400 miliona evra, i ako se ostvare, a sa druge strane ako se siva ekonomija ne suzbija, ona nastavlja da raste. Što znači da će još više radnika biti na crno, još veći promet robe i usluga će otići na crno, tako da i to što se uštedi, naplata poreskih prihoda će biti još manja. Znači opet ćemo početkom sledeće godine za 6 meseci, opet ćemo doći u istu situaciju da ponovo nemamo dovoljno sredstava, pa će opet neko predložiti nove uštede od 10-15% smanjenja penzija, plata prosvetnih i zdravstvenih radnika i opet će siva ekonomija da cveta i tako ćemo ići u krug. Mnogima od njih stvarno ne treba mnogo, ali ostalo im je premalo. Hleba i igara. Ili bar jedno. Mora da se radi, nego jedino ne znam dok ću moći. Uskoro sigurno neću više moći. Ko je odgovoran što posle radne mladosti žive gladnu starost?